Gde ste, braćo? Super ide, ko zmaj. Juliška nas je sve progutala. Poginulo je na Juliški. Da vi niste došli, znači ljudi vi iz Istre, znači naše komšije, znači bilo bi jako tužno. Zašto bi neko putovao? Pa da se malo zabavljamo sa našim prijateljima iz Srbije. I lijepo je to kod njih, lijepa staza, dobra je klopa, ima dobrih sura isto. Poštovani gledalci, drago mi je što vas vidim, što ste se okupili u tolikom broju, što vas ima više od 500. Pridile je Briti zemlja, mi smo ljudi Briti. Nema sumnje da će ovdje uvek tako biti. Pridile je Briti zemlja, mi smo ljudi Briti. Nema sumnje da će ovdje uvek tako biti. Nalazimo se u Rakovcu, ovo ovdje je pećina Beli Majdan koju smo otkrili i kad smo našli pećinu našli smo i ovu ovdje lepu figuru koju smo od milošte nazvali Juliška. Pa Juliška zato što to je nekako promiskuitetno vojvođansko ime za ženu, pošto je poznato da su Mađarice malo slobodnije i onda smo nazvali ovu curu Juliška. Staza je fina, znači svi smo zadovoljni, svi možemo da je vozimo. Teška, ali lepa. Zahtevna, ali lepa. Odlična, ovo ljudi nije normalno, ljudi, ovo ste propuštate veliko, brate, veliko propuštate. Prva stvar, zato što ceo dan sedim po 8 sati, takav mi je posao i onda kad mi dođe vikend ovo mi predstavlja reset. Odem da se vozim i tako, apsolutno isključim mozak, ne moram ništa da mislim. Ovo je staza za uživanje. Pa recimo to je više manje samo zemlja, nema kamenja kao kod nas, recimo više manje. A drugo nije ništa strašno. Druga stvar je što obožavam da gradim, obožavam da pravim staze i onda normalno je želeo bi da probam te staze i da napredujem. Staza ima vrlo, što bi se rekli, suvu podlogu, pogotovo sad ovako leti kada nema kiše, bude vrlo prašnjivo i klizavo i dosta zanimljivo za vožnju. A treća stvar, što mi je to način da prebrodim strah od visine. Ovako, naši prijatelji iz Istre budu brži od nas na trci, uz pomoć ovoga. Istarska supa je veoma zanimljiva, veoma je zanimljiv ukus. I miris, da, odlično je.
li je Juliška opasna? Pa Julišku moraš probati da bi vidio da li je opasna.